Niška tvrđava novo lice trebalo bi da dobije zajedničkim naporima svih nadležnih državnih i lokalnih organa, ali i zakupaca lokala i javnih površina, rekao je načelnik uprave opštine Crveni krst Vlastimir Petrović. To ne znači da će se cene komunalnih taksi menjati, već je namera da se privuče veći broj ljudi, automatski i zakupaca, čime bi se povećao prihod grada i opštine, dodaje on. Gradska opština Crveni krs ima prihod od nekih 8 miliona za uzeće javne površine na svoj teritoriji, od toga negde oko 3,5 miliona od tvrđave. Znači, negde oko stotina učesnika u tom postupku je. Ako su redovno izvršavali svoje obaveze iz prethodnog perioda, finanske, i pridržavali se pravila i propisa koje je grad propisao, održavanju ovaj, komunalnog uređenja, oni će imati određenu prednost, ali ne i apsolutno. Javni poziv za zakup javnih površina u tvrđavi za razne namene biće raspisan ovog meseca, kažu u opštini. Stari zakupci neće imati prednost osim onih koji su sve svoje obaveze prema opštini i gradu izmirili na vreme, kaže Petrović. Da uredno izvršavaju zadatake da se predržavaju odluke o održavanju komunalne discipline. Novina od ove godine za potencijalne zakupce javnih površine to što moraju da budu registrovani za obavljanje odgovarajućih delatnosti. Rešenja će se izdavati najduže na godinu dana, kažu u opštini Crveni krst.